Doğrudan. Ukoliko prethodne 4 godine niste proveli na nekom interplanetarnom putovanju, onda su vas možda i mimoišle vesti da se u svetu dešavalo nešto što smo nazvali globalnom ekonomskom krizom. Najvećom krizom od velike depresije na ovamo, krizom kataklizmičkih razmjera koja je dovela do toga da se čitav finansijski sistem u svetu potpuno urušio. Međutim, ono što mene zanima je koliko je vas zapravo izgubilo novac tokom te krize. Niko ne diže ruku. Pokušat ću da vas uverim da niste u pravu. Pokušat ću da vas uverim da smo svi zapravo izgubili nešto tokom krize. E sad, o krizi mogu da vam pričam satima, danima, da ulazim u neke najsitnije detalje, u finese, ali ja to neću da radim sad. Znači, ja ću pokušati u naredna 2 ili 3 minuta da vam najjednostavnije moguće opišem zbog čega je do krize došlo. Verovatno znate iz medija da je za krizu krivo nešto što zovemo stambenim kreditima. Svi znate kako stambeni krediti funkcionišu. Hoćete da kupite stan, odete u banku, banka vam pozajmi neki novac i vi onda banci plaćate neke rate i banka zarađuje od kamate. Ukoliko prestanete da plaćate te rate, banka dođe i uzme vam stan i time pokrije svoje gubitke. Sve jasno. Čemu je bio problem? Problem je nastao kada su banke počele od tih kredita da prave nešto kompleksno. Znači, oni su pakovali te kredite u neke kompleksne proizvode koji su faktički zasnivali na tome da su banke samo prosleđivali taj novac u velikim paketima investitorima na tržištu. Investitori su to kupovali jer se to smatralo relativno pouzdanom investicijom, jer u pozadini svega su ležale nekretnine, a poznato je da cena nekretnina raste već decenijama unazad. Ok, gde je bio problem? Problem je bio u tome što je američka država 90. godina uvela niz nekih mera koje su stimulisale građane da se zadužuju po stambenim kreditima. I do čega je to dovelo? Dovelo je do toga da je svako ko je mogao da dobije kredit, dobio kredit. A sa druge strane, bankama je to bilo u interesu jer su još više kredita pakovali i prodavali to dalje investitorima. Šta se onda desilo? Onda su se banke setile nečeg genijalnog. Hajde da dajemo kredite ninjama. Šta je ninja? Ninja je akronim od no income, no job, no assets. Bez prihoda, bez posla, bez imovine. Znači, ljudi koji ni u kom slučaju, u normalnim uslovima, ne bi mogli da dobiju takve kredite. Šta je bio rezon? Pa rezon je bio sledeći. Cene nekretnina su rasle u Americi decenijama unazad. Šta je najgore što je moglo da se desi? Da poneko ne može da vrati dug. Ok, banka uzima stan, prodaje ga na tržištu, nikom ništa. Međutim, 2007. otprilike počinju masovnija neplaćanja kredita i pogodite od koga? Od strane ninja. E sad, do čega je to dovelo? Dovelo je do toga da su se banke odjednom našle u velikom problemu jer je gomila banaka odjednom imala gomilu nekretnina s kojom nije znala šta da radi. Znači, morala je da ih proda i to je dramatično oborilo cenu kuće i stanova u Americi. Pošto su cene toliko pale, onda banke nisu baš mogle da plaćaju ono što su obećali investitorima i samim tim su se našli u problemu. Neke od najvećih banaka su bankrotirali. Mnogo malih banaka je takođe bankrotiralo. I sad se vraćam na moje pitanje sa početka. Zašto smo svi to izgubili? Pa zato što kada banke bankrotiraju, onda one nemaju novca da finansiraju firme. Ako niko nikom ne želi da pozajmljuje, a takva situacija bila, onda vi ne možete finansirati poslovanje. Ako firme nemaju novac, onda nemaju da vam plate platu, onda vi ostate bez posla. Vaš životni standard pada i suštinski čitav finansijski sistem u svetu je u jednom trenutku bio na ivici kolapsa. E sad, ako ćemo
još jednostavnije. Ups. Aha, sve okej. Ako ćemo još jednostavnije, možemo svesti ovu krizu na tri činioca. Prvi osnovni su tržišta. Znači imamo neka tržišta na kome postoje sa jedne strane banke, sa druge strane investitori i tu se sve dešava. Imamo ove komplikovane finansijske proizvode koje su banke smislile. Ja sam ih baš banalizovao onako do maksimuma, ali one su bile mnogo komplikovanije od ovo što sam vam objasnio. I sad ti komplikovani finansijski proizvodi su delovali kao neka fantastična investicijona mogućnost. To je druga stvar. I imamo državu koja sve to podsticala. Ok, delo je prilično uprošćeno. Zato što i jeste. To jeste stvarno prilično jednostavna stvar. E sad, pitat ćete, pa dobro, je li ovo specifično za samo ovu poslednju krizu? Da li se ove tri stvari pojavljuju baš samo u ovoj poslednjoj krizi i ona je zbog toga bitno različita od druga? Ne. Krize postoje od kad postoje finansijska tržišta. Finansijska tržišta u modernom smislu postoje negde od 17. veka. Ovo je prva akcija ikada prodata na jednoj berzi. Oko 1600. godine na berzi u Amsterdamu holandska istočna indijska kompanija prodala svoju prvu akciju. I nedugo zatim došlo je do prve velike krize. Međutim, prva velika kriza nije nastala zbog akcija. Na ovom platnu Jana Brojgela mlađeg vidimo ljude koji su prikazani kao neki majmuni koji frenetično diskutuju o tome šta je sada najbolje, u šta treba uložiti, koja je to fenomenalna investiciona mogućnost. Ako bolje pogledate ovo platno, možda u donjem levom uglu, vidjet ćete da neki od ovih majmuna beru cveće. To cveće su bile lale. Ovakve lale, lepe šarene, su bile statusni simbol u Holandiji 17. veka. Ako ste bili bogati Holanđani u Amsterdamu, bilo je pitanje prestiža da imate što raskošniji cvet lale. Lale su bile na ceni, bile su skupe i postale su skuplje svakim danom. Uz to, ovakvim lalama se trgovalo u vidu nekih standardizovanih ugovora na amsterdamskoj berzi. Okay? E sad, zašto je to bio problem? Pa zato što, kao što smo videli na onom platnu malopre, svako je hteo u tome da vidi neki interes, svako je pokušao da zaradi od rasta cena tih lala. Ljudi su se zaduživali, prodavali su imanja i to je dizalo cenu u nebesa. Cena je rasla do fantastičnog iznosa od 4200 florina. Sad to vama ne znači ništa, ali ako vam kažem da je jedan zanatlija u Amsterdamu za taj iznos morao da radi punih 16 godina, onda vam je jasno šta znači da jedna lukovica lale košta toliko. Očigledno je da je to potpuna besmislica i pogodite šta se desilo. U nekom trenutku ljudi su krenuli da paniče, da masovno rasprodaju te ugovore i cene lala su drastično pale i gomila ljudi je bankrotirala. Gde je tu treći faktor? Šta je to što je država radila? Zašto je država kriva zbog krize? Pa zato što je u Holandiji tog vremena u opticaju bio kovani srebrni novac. Ako ste doneli srebro određenog kvaliteta na uvid državnim predstavnicima, oni su vam davali sertifikat i mogli ste sami da kujete srebrni novac. Svako ko je doneo srebro je imao sopstveni novac. Srebro je bilo u izobilju jer je uloženo iz Argentine i novce je bilo u ogromnim količinama. I očigledno je taj novac u ogromnoj količini našao način da bude uposlen u jednu ovakvu genijalnu investiciju kao što su ugovori na lalu. Ok, a to nije jedina kriza ovog tipa. Šta mislite, koja je to genijalna investicija koju nijedan briljantni um kao što je Isaac Newton nije mogao da odoli, nego je u to uložio čitavu svoju životnu ušteđevinu? Radi se o jednoj privatnoj kompaniji. Ta kompanija se zvala South Sea.
Priča otprilike ide ovako. Britanija je učestvovala u ratu za špansko nasljeđe i bila je pobednik, jedna od strana pobednica u tom ratu. I onda je mirovnim sporazumom u Utrehtu dobila nešto što se zove asiento. To je bilo pravo na ekskluzivnu trgovinu sa celom Južnom Amerikom, sa svim španskim kolonijama, uključujući uzgred i pravo trgovine robovima. E sad, ova privatna kompanija se dosetila i rekla je, ok, pošto je država bila u ogromnim dugovima, ajde mi da otkupimo te dugove i da sami za sebe uzmemo to pravo trgovine. I onda su ubedili investitore da preko londonske berze ulože ogromnu količinu novca u tu kompaniju. Primjerom fantastičnog marketinga. Šta se desilo? Pa desilo se da kompanija nije bila ni blizu u stanju da zaradi ono što je obećano. Pogodit ćete. Cene su rasle naglo, investitori su se razočarali, krenuli su da rasprodaju. Uzgred, da bi uopšte uložili taj novac, jer su bili ubeđeni ne samo obični ljudi, nego i jedan Isaac Newton, bili su ubeđeni da je to prava stvar. I onda kada je cela stvar pukla, kada je došlo do bankrota, nisu imali novca da vrate bankama. Onda su i banke bile u problemu. Država je to nekako uspela da reši, ali je uzgred zatvorila londonsku berzu na nekih 100 godina nakon toga. U novije vreme imamo nekoliko kriza još. Sada ne ulazim u detalje, ali čuli ste za Veliku depresiju. Ono što možda ne znate vezano za Veliku depresiju je da je tu postojala nova neka investiciona mogućnost, nova tehnologija u koju treba ulagati. U tom slučaju su bilo u pitanju kompanije koje su se bavile električnom energijom ili proizvodnjom automobila. Da skratim priču, oktobra 29. godine berza u Njujorku je doživjela jedan od najvećih krahova do sada. To je rezultovalo velikom krizom, velikom depresijom, koja je u Americi delimično ublažena Rooseveltovim New Dealom. U Evropi nije bilo nečeg sličnog i neki istoričari će tvrditi da je to jedan od razloga zbog koga ste u Evropi imali uspon totalitarnih režima u Italiji, Španiji, Nemačkoj, Sovjetskom savezu itd. U skorije vreme, 90. godina, imamo pojavu interneta. I, gle čuda, to je sada nova ekonomija, to je sada nova paradigma, u to treba ulagati. Poznat grafik, to tako. Cene rastu, ljudi shvate da to baš i nije to, cene padaju. Država se onda umeša, pokuša da ublaži efekte toga. I neke od tih mera, sad da ne ulazim u detalje koje su bile, su na neki način i bile uvod u ono što će se desiti sa krizom tržišta nekretnina. Ok, šta možemo izvući iz svega ovoga? Šta smo naučili do sada iz svih ovih kriza? Da li krize moguće na neki način predvideti? Odgovor na to je ne baš. Iako su neki ekonomisti, pokazujući recimo jedan ovakav grafikon, još jedan dosadan grafikon, pokušali da ukažu na to da nešto nije u redu sa recimo tržištem nekretnina od 2007. na ovamo. Ova plava linija ovde je rast cena nekretnina. A roza linija predstavlja prihode koje možete dobiti posjedovanjem jedne nekretnine. Recimo, imate stan, pa ga izdajete i dobijete prihode od rente. Po svim ekonomskim zakonitostima, ove dve linije bi morale da rastu ujednačenom brzinom. To se nije desilo. Kao što rekli, neki ekonomisti su ukazivali da je to problematično, da nešto tu nije u redu. Neki investitori su se obogatili na tome. Ali problem je što većina ljudi nije uvidjela u tome nikakav problem i zaista jeste mislila da je rast cena nekretnina opravdan. Suštinski, ako postavite logično pitanje, da li krize moguće predvideti, ono što znamo do sada je, tržišta su prilično efikasna u pogledu apsorpcije informacija. Drugim rečima, ukoliko svi mi znamo da će do krize doći, onda će cena pasti već danas. Nećete morati da čekate dve godine.
Pominjao sam državu više puta i mere koje država sprovodi kako bi krize ublažila. Šta je radila država u Americi nakon krize? Uzela je gomilu novca i bukvalno lopatom ubacila bankama. Koliko? Pa preko 1000 milijardi dolara. To je ogroman, ogroman novac. Ako ga poredite sa visinom prosečnog čoveka, vidite da je to stvarno jako velika količina novca. U gornjem levom uglu imate tričavi milion dolara. E sad, država tu jeste ublažila efekte krize, jeste donekle spasila neke velike banke, neke nije, ali je stvorila novi problem. Sada čitamo o problemu koje Amerikanci imaju sa državnim dugom. Slično, nekoliko zemalja Evropske unije ima sličan problem. A kakva je situacija u Srbiji? Šta je tu sa tržištem nekretnina? Da li smo tu u problemu? Neću ići u neke detalje ili spekulacije, dovoljno da vam kažem da od 2005. je država uvela pomoć za dobijanje stambenih kredita, takozvane subvencije. Subvencije su 2005. bile takve da ste otprilike na 7 ljudi koji su sami finansirali svoj kredit imali jednu osobu koja je taj kredit plaćala uz pomoć države. Danas situacija je potpuno obrnuta. Na jednog koji sam finansira kredit imamo 7 koji taj kredit finansira od svih, od novca svih nas. Zašto je ovo problem? Pa ok, znamo da tu postoje neke dobre namere države, svi želimo da svi mi imamo krov nad glavom, to je u redu, to je lepo. Ali ako se ovaj trend nastavi, nije teško zamisliti situaciju da će jedan deo ljudi biti u problemu da vraća dugove i da će se možda naći na ulici. E onda država, teško mi je da zamislim da država tu neće odreagovati, teško mi je da zamislim da mi solidarno, posebno mi koji nismo uzimali kredite, ćemo morati malo tu da pomognemo. I onda ćete me pitati, dobro, ako država nije u stanju ništa da uradi, šta možemo da uradimo mi kao pojedinci? To je krupno pitanje. Mene dosta ljudi pita u šta sad treba ulagati. Da li je to zlato? Da li su to kompanije koje se bave društvenim mrežama na internetu? Nanotehnologije? Nekretnine? Sad im je cena pala, sad je pravi trenutak. Ne znam. Dajte mi kristalnu kuglu pa ću da vam kažem. Ono što je pošteno sa moje strane da vam kažem, jeste da jedino što je sigurno u što treba ulagati, smo mi sami. Jedino u što treba ulagati, sasvim sigurno, je naše lično obrazovanje i naše usavršavanje. Na taj način ćemo se zaštititi od toga da država donosi odluke umjesto nas, jer ćemo razumeti šta se to radi u naše ime. To je jedini način da se zaštitimo od vozača koji voze vezanih očiju i od samozvanih stručnjaka širom sveta koji nas ubeđuju da je sve u redu, jer su upravo smislili genijalni plan koji će ublažiti posledice njihovih prethodnih genijalnih plana. Hvala vam na pažnju.